neću da istresem. Ako tražiš, ako traže da me vole, po toj ceni pevam o tuđoj sreći ljubavi. Pevam jer drugo ne znam, veruj mi, bolje da neko živi život moj, a ja da odem, pa da živim u pesmi koju pevam njoj. Mislio sam da je dosta, da si dobar, dobro radiš i da voliš, da si dobar, ali svet je surov, a za njega nemaš stomak, zato pevam, samo zato. Pevam o tuđoj sreći ljubavi, pevam jer drugo ne znam, veruj mi, bolje da neko živi život moja, ja da ode, pa da živim u pesmi koju pevam. Sreći ljubavi, pevam jer drugo ne znam, veruj mi, bolje da neko živi život moj, a ja da odem, pa da živim u pesmi koju pevam njoj. Dobar dan, ima li koga? Evo, evo. Ćao, zvoli. A mi se poznajemo? Ne. A od kad smo na ti? Neka mi uvaženi gospodin oprosti što sam pogrešno procenila da će mu kao mlađem čoveku smetati zvanično obraćanje. Izvolite, vaše prevashodstvo. Tražim broj 4 u ovoj ulici, znate. A pošto su kod vas kuće malo prenatrpane, vrlo je teško naći pravu adresu. Da li biste mogli da mi pomognete, molim vas? Naravno. To vam je odmah posle broja 2. Hoćete li, molim vas, da promenite ovo, ako se ovo uopšte može nazvati muzikom, ovo što ovaj pokušava neko vreme da ubije klavir? To je Keith Jarrett.
apsolutna harmonija, suvi intelekt i emocije. Ako to nije muzika, ja ne znam šta je. Ovo je muzika. Džaba ti maniri kad slušaš to sranje. Jel? A sad smo opet na ti. Persiram džiberima. Ovo nije turbo folk, već čist narodnjak. Kao drugo, ovo jeste turbo folk, ali kvalitetan. Kvalitetan turbo folk je oksimoron moron. Ali smo vaspitani, stvarno, svaka ti čast. Izvini, ali stvarno se iznerviram kada vidim kako neka gola mučenica zavija na reflektor i sad to je muzika. Pa svuda ima loša muzika, razumeš, ali ova muzika kad je loša, bar je smešna. To nije smešno, to je žalost. Pa šta ima veze ako gledaš neko ko se blamira na televiziji? Pa to je smešno, smeješ se. Ova tvoja muzika kad je loša, ona je loša i dosadna uz to. Pa bolje i dosadna nego primitivna, glupa i besramna. A daj, ti si konzervativan. Ja sam baš liberalna. U, baš vidim kako si liberalna. Sve pucaš od liberalnosti. Evo, vidim, sve poštuješ tuđa prava i ukus. Ti misliš, o Bože, što se nisam rodila u Francuskoj u Louvru, brate, ja sam kulturna. Nije stvar u kulturi. Pa nije stvar. Ja volim da čujem zvuke koji liče na jesenje popodne ili na zimsko jutro. A ovo tvoje sranje je dosadno, neiskreno i agresivno. Tu je samo bitno ko će koga i ništa više. A niko ne peva o tome što ljudi troše pare na gluposti, što niko neće ništa da uči. Čekaj. A, nisi ovo. Pogledaj, je li ovo loša muzika? Čobanski rok. Pa, onako. A reci mi, to jesi to sama smislila ili ti neko šapnuo, a? Ajde, pij tu kafu. Ajde, naplati mi ovo, ću da idem. Nemaš dinare? Sad sam s aerodroma, nisam stigao da odem do menjačice. Pa naplati mi duplo, nema veze, ja častim, ajde. Sve i da hoću da me časti džiber, nemam toliko da ti zamenim. Nemam ništa u kasi. Ja sad stvarno ne mogu da idem do menjačice, nemam vremena. Ajde, idi samo. Ja častim, idi. Stvarno? Aha. E, baš ti hvala. Odmjeno, baš ti srce. Drugi put ja tebe častim, ali pravo piće. Vidimo se, ćao. Časti ti sebe sa par dana škole, seljačina. Dobro, ako ćemo tako da se igramo, ja ću sad da uđem. A vi lepo vidite šta ćete. To ste vi, Višnja. Evo, ja se uspavao. Koliko je sati? Pa ja za 10 minuta imam isporuku. Kasnim. Ajde, ustanite, oblačite se. Kako, ovde pred vama? Pa meni je neprijatno. Jel, nije vam neprijatno da me lažete? Ja idem odavde kad mi date parice. Višnja, ovako ćemo. Pođete vi u moj dnevni boravak. Jel, a vi mi opet pobegnete. Ne, pođete vi u moj dnevni boravak. Tamo pored televizora stoje lepo upakovane samo za vas. Mozart kugle.
Stvarno? Proverite. Jao, jeste, Mirko, evo našla sam. Jao, Mirko, baš ste zlatni. Ni upola kao vi. Jao, više, jako mi je neprijatno, ali jako žurim. A bilo bi mi strašno sad lepo da popijem gućaj kafe. Pa imam kafu, eno je u džezvi, ja sam sad za mene skuvala. Ajde, vi se lepo spremite, obuzite se, ja vas čekam. Ajde, dođite. I ponesite pare. Ajde, uđite. Otključeno je. Marune, pa otkud ti je ovako rano? Jel ti nije dao pare? Zdravo, Višnja, kako si, Višnja? Jo, Višnja, što lepo izgleda. Višnja, nemam vremena za to. Jel ti nije platio? Znači, nije ti dao pare. Pa nije mi dao pare, ali će doneti. On tebe zajebava. Nemoj, Maru, ne molim te, sve ću to da sredim. Sredi, inače ću ja njega da sredim. Hoću, hoću. Hoćeš palačinke? Hoću. Ja počela da ti pravim, pa nisam još završila, pošto si poranio. I kaži mu da dođe i da donese pare, da ja njemu ne bi dolazio. Višnja. Odakle tebi je Mozart kugle, Višnja? Više čuješ šta te pitam? Pa koliko se mi nismo videli, Čikamiki, pa ima 100 godina sigurno. Kako si ti mene uopšte našao, čoveče? Meni Ćale dao tvoju adresu, međutim on mi dao neku staru adresu. Ja odem tamo, oni meni kažu... Gde Pega, ili on došao? Ćale, u Kanadi. Aha, slušaj čoveče, ne mogu ti opisati koliko mi je drago što te vidim. Žurim na posao. A se sećaš ti kad sam ja bio mali pa me ostave kod tebe da me ti čuvaš i onda me ti povedeš u striptiz bar i se sećaš to? Molim ti, dođi sutra i onda, ili... Se sećaš kad je došao Ćale posle i onda se naljutio što i njega nismo pojeli. Da. Sećam se, sećam, Johnny, daš ti mobilni telefon, javi mi se sutra ili popodne ako budeš tu upala. Mirko, pa dokle ja da čekam? Marun mi je došao, nemojte sad da pravimo probleme. U redu, Višnja, pa samo sekund pričam. Telefonom! Ne zanima me, brojim do tri. 1, 2, 3. Dobro, na što to liči? Mirko, kafa se ohladila, vi me opet lažete za pare. Više, nemam keš danas, pa evo ako može sutra. Danas. Ali može bar večeras. I boca kamparija, samo za vas. A ko je Gordana? Ko je? Na kartici od mojih Mozart kugli, koje su isto bile samo za mene, piše uživaj kao što ja uživam sa tobom, Gordana. Mirko, večeras do 6 da ste doneli pare. Ako zakasnite, Mirko, spavat ćete napolju. Višnja, vi ste anđel. Ode bakšu se. Uvek su te žene ganjale, Čekamiki, super. Slušaj, molim te, Johnny, ustrašao sam guže, moram na posao. Da ti kažem, Čekamiki, slobodno se ti opusti, sačekat ću ja tebe ovdje, imam ja vremena. Gde ovdje? Pa ne dolazi u obzir, pa gazdari sebi poludala, ona ne voli nepoznate ljude. Pa dakle, da ja ne znam da si ti gazdaricu već obrlati. Ajde, Čekamiki, nemoj, molim te da... Slušaj, lebatelja, zove me Čekamiki i ajde, pomozi mi. Uzmi, uzmite svoje stvari, uzmi jednu kutiju, evo ti ovako. Ajde, zabrao me, brzo. Kaže, čovek doneće večeras. Šta da mu radim? Da ideš i da mu uzmeš ključ. Šta me gledaš? Idi uzmi mu ključ, jedino će tako pare da ti vratim. To jeste. Jesu dobre? Odlično su.
Višnja, sad jako žuri. Dajte mi ključ. Koji ključ? Ovaj. Čekaj, kako? Ću vam vratiti kad mi donesete pare, smo rekli danas u 6. Pa dajte bar ja da zaključam. Potrebe ja ću da zaključam, a vi idite. Ajde. Da bi ja vas. Višnja, je li imaš neki problema? Ne, sve u redu. Ajde, izgurajte palačinka na šporet. Jao, jeste ostale. Marune, pa što je nisi sklonio, zna? Ja da sklonim palačinku. A znaš da ne voliš reš, da će znaći kada kada. Žori, Rospija zaključala. Jel žuriš negde? Pa ne, nigde ne žurim. Samo sam gladan, nisam ništa doručkao. Pa šta sada radim? Pokušat ću da dođem do ručke. Nema veze, čeka Miki, nemoj ti da brineš ništa. Ja ću da ostanem ovdje i bit ću okej, samo ti idi za tvojim poslom. E, budi tih, molim te. Mislim, ova kalaštura da te ne čujem, znaš kakva je? Hoću, aj zdravo, čeka Miki. Pa da ja nisam pretila. A gde drugog da nađem? Daleko sam od centra. Ovako bar nije kriminalac. Kriminalac bi ti bar plaćao. E, ali ja neću kriminalca u kući. Višnja, nemoj da me nerviraš. Dobro, ajde, evo uzmi još ovo. Ajde, šta je to za tolikog čoveka? Dobro, ti hoćeš da se ja ugojim? Da hoćeš da se lepo ugojim? Pa samo još te dve. Pa neću palačinku, hoću pare, bre! Dobro, ne moraš odmah da vičeš, doneće čovek. Možda kasni, ali uvek nekako plati. Na koga ti braniš? Je li? Da ne švrljaš ti s njim iza mojih leđa, a? Jo, Marune... Šta Marune? Dolaziš na večeru? Ne znam. Imam posla. Ako ti ovaj plati, doći ću. Onda možeš taman da ostaneš i da prespavaš, baš dugo nisi. Kupila sam ti pidžamu, ogromna je, sigurno ti neće biti malo. Višnja, koliko puta treba da ti objašnjavam da meni treba moja sloboda? Ti me samo gušiš i popuješ mi! K'o da imaš 100 godina? Šta se sad služdilo? Nemoj! Ti znaš da sam ja tvoja zver! Višnja, ti također znaš da si ti jedina koji može da ukroti svoju zver. Nemoj, Marune, samo vičeš. Izvini. Marune,
Duško, ti si ovdje... Kako mrzim ovu emisiju i ovog voditelja i... Duško, ko gleda ovo, bre? Koga ovo zanima? E, Marlence, a za te dugove... Pa ti... Jel, možeš ti da uzmeš neki kredit ili nešto? Da uzmem kredit da vratim dugove? Višnja, stvarno ponekad... Znam, ali kad ćeš da se smiriš, da živimo normalno, ko svi ljudi, da malo prošetamo, da izađemo uveče. Gde ćeš sad? Vratit ću se kad ti ovaj da pare. Ako ti ne da, ja ću da ga odrobijam. Ja moram ljudima večeras makar prvu ratu da dam. Pa gde ćeš, Marune? Imam posla. Još se tu, mala. Izgleda. E, ovo je za to gazdu, a ovaj revers da mi potpišeš ovdje baš. Hm? Sam ja tebi rekao da bežiš iz ovog podruma. Pa ko će još da me plaće da sedim i spremam ispit? Pa, da studiraš nešto što donosi novac, a ne književnost. A knjige ne donose pare? Pa ko kaže da su meni pare bitne? Pa pare nisu bitne samo kad ih imaš. Da sam na tvoje mesto, ja bi se... Udao za nekog punišu, rodio dvoje, troje i pre razvoda braka obezbedio sebi budućnost. Mhm. Evo sad ću samo da pročitam ovu knjigu do kraja. Pazi, nedostupan. Gde ti gazda? Ma zvao je pre 10 minuta i rekao mi da ga ne čekate jer je otišao u Bugarsku ili Mađarsku, tako nešto. Stvarno je smrado čovjek. Mm. 3 mjeseca me zamajava, trojim novac. Dođi će za pola sata da vidi šta se radi. Tako da dok vi popijete kaficu, on će već doći. Opasno si. Se spašavaš me. Stvarno mi trebaju pare. Ste li gladni? Kajgana ili ja na oko? Ti znaš. Popović, ja sam... Ko Johnny? Ko Johnny? Šta radite ovde? Kako ste ušli? Kako sam ušao? Pa došao sam, ja sam u poseti. Ma kakvoj poseti? Što lažete kad jutros niste bili ovde? Ja ne lažem, ja sam došao ovde pre nego što je Miki otišao. Koji Miki? Koji Miki? Kako je pravo ime Mikiju? Pa Mirko. A prezime? Hmm. Hoće dođe ovaj časa. Idem u banku da uplatim novac. Nemam. Doći će, ne bi taj propustio da uzme nedeljni pazar. Pazi, nedostupan, normalno. E, zato mi se desi jutros. Šta? Na vrata mi se pojavi momak. Od mog nekog starog prijatelja sina. Za 20 godina nisam vidio ni njega, ni njegovog čaleta. Mislim, tog mog prijatelja. E, ja sad treba trčim u banku, imam 3 isporuke, kasnim. Ovo je razvezao priču. Pa se razdežio. Pa uvodio, pa ne pušta. Verujte mi, to što je Miki mogao, to nije mogao niko. Znači, u svim gradovima bivše Juge je organizovao koncerte, nove godine. On je mogao za novu godinu da dovede 1000 ljudi za pola sata. Da napuni stadion za pola dana, to je radio. Znači, bio je najveći, bio je bog. To i danas i menadžeri nemaju šlifa.
Čekajte, čekajte, šta ste rekli vi da je Mirko tačno bio? Miki, pa Miki je bio voditelj, koncertmajstor, zabavljač, recitator, gluma, znači sve. On dovede, recimo, nekog pevača da mu peva, znači organizuje koncert. I onda on izađe da ga najavi. I veći je događaj za publiku bio kad on izađe da najavi pevača, nego kad pevač dođe da peva. Znači, ljudi su dolazili samo zbog njega, verujte mi. Zbog Mirka Radovića. Pa Miki je bio pun love, on je plivao u dolarima, u funtama, u markama, imao oni kueske dinare, sve. Pa dao čovjek svima, dobar, znači i šakom i kapom. Podizao sirotišta, sirote ljude, dao im pare, plaćao operacije, dizao kuće, kupovao bubrege, jetre, srca, glave, sve, znači, ma, ne znam, sve su mu odneli. Verujte, njemu da je ostalo 1% od onoga što je on imao, on bi danas bio bogat čovjek. Ali su ljudi zli, bre. Ovaj Mirko. Da, da. Čekajte, šta ste rekli vi da vama Mirko tačno dođe? Otac. Mislim, ko rođeni otac. Znači, on je mene podigao, od mrve mesa me podigao. Ovaj, pa lepo ste ovde sredili. To ste vi sredili, jutros nije bilo ovako. Pa jeste, super, stvarno, meni se sviđa. Samo što nisam u WC-u mogao, zato što tamo nema sanitarije, nisam mogao da operem ovaj kadu. To nisam. Znate šta? Idem ja da pozovem Mirka, da on meni lepo potvrdi ovu vašu priču. Pa čekajte, nemojte da... E, sad čekajte, molim. Sad dečko ostao u stanu da me čeka zaključana. A to je stvarno strašno. Dečko vas čeka kod kuće. E, hvala, nemoj. Čao, stavi, gde ćeš? Ćao, Miki. E, odmah se vraćam, samo da uzim nešto iz škola. Pa dolazi ovamo, tebe čekam, zbog tebe kasnim, treba da uplatim novac. Izvinite, šefe, ja nisam stigla da kažem Miki ono što ste mi rekli. A šta si joj rekao da mi kaže? Ma, ništa značajno, Miki, da ću da se ranije vratim s puta, ništa. E, samo nek si ti meni došao, čekaj. Na dosad od gazdanice. Vi što mi radiš? Pa ti da si mi dao novac, ova bi sad ne bi sedela na kičmi. Opet mi je Mirko odbio poziv. Pa dobro, možda nije namerno, možda čovek radi, pa ne može. Tri put nije namerno. I šta ćemo sad? I što, da zovem policiju? 150, 200, 250. Evo, sve, evo. Ja nemam da ti dam nego za 2 meseca. Ti normalan. Dobro je da mi daš sve odjednom. Pa nemam, Miki, čoveče, nemam. Vidiš i sam. Prazan lokal. Odakle mi? Pa imaš da putuješ svakog meseca. Sunčice, ćao. Doviđenja. Doviđenja. Za to što si me cinkarila kod Miki. Ja... Ćuti, ćuti, ti si, nema ko drugi nego ti. E, to ću lepo da ti odbijem od plate, pa ti vidiš šta ćeš i kako ćeš. Šefe, od obe smene ili samo to važi za ovo prepod? Ajde, sad mi još nabij na nos to što radiš dve smene. Uostalo, sama si to htela. Šta je ovo? Šta je ovo? Vidim li još jednom da pečeš kajgan i točiš jogurt? Ovo je, bre, ekskluzivni lokal. Pazar. Johnny! Noći me bole, ni ledu kaši, ne pomaže baš. Ti rušiš moje želje i snove, ti uživaš.
dok ubijaš me. I mećeš me sve dok znaš da možeš da me imaš otrove. I nećeš me, a ne znaš da ljubav kradeš sebi lopove. I nećeš me sve dok znaš da možeš da me imaš otrove. I nećeš me sve dok znaš da ljubav kradeš sebi lopove, lopove, lopove. Dani su prazni, a noći me bole, ni led u čaši ne pomaže baš. Bravo, bravo, divno, divno, ne znam što da kažem, divno. A stvarno ti se dopalo, baš. E, a ovo su neki moji rani radovi, a inače ja sada pravim malo drugačije. Dobar dan. Moderne. Ju, Mirko, pa kad ste vi ušli? Kucao sam, niste me čuli od muzike. Vidim, upoznali ste Johnny-a. A jesam, Mirko, i sljedeći put kad budete imali goste da me o tome obavestite. A uzeli ste mi ključ. Ma htela sam policiju da zovem, vidim nepoznat mi čovjek u kući. Johnny, znam ga od rođenja. Ne deluje valjda on opasno. Pa, sad ne. Kako neko ko ovako divno peva i sa gitarom može da deluje opasno. Divno. Johnny. Hoćeš da izađeš malo? E, ja moram da idem, Višnja. Mnogo mi je drago da sam tu poznao. Super si, ali super. I meni je drago, ti si super i molim te, svrati kad god si u prolazu, važi. Ali obavezno da poneseš gitaru. Važi, ajde, čao. Čekam to, stani. Višnja, izvinite na čekanju. I Campari samo za vas. Ja, dobro da ste doneli pare. Evo, ključe. Htio sam da kažem... Jao, vidi 4 sata, ja moram odmah Marunu da jem. Jel vi znate u kakav ste vi mene sad problem uvalili? To nije sve... Da ne mogu da... Halo, halo, Marune. Ja ne odugovačim zato što sam. Volim, nego što... Da, je, dobila ova. Sam. Jeste, ajde, čekam te onda taman na ručku. Važi. Ajde, čao. E, Miki, gde si? Izvini, molim te, više je provalila da sam ovde pa sam morao malo da je smekšam, jer ti nisam napravio problem. Nisi, sa višem je uvek problem. Šta si ovo čistio? Šta sam osređivao? Ulazim u stan, mislio sam da sam promašio stan. Sviđa ti se, da? Ne sviđa mi se. Gde su mi papire, gde mi je šta? Mislim, napravio si mi nere. Pa dobro, ja nisam znao šta da radim, čovječe, bio sam ovde zaključan. Šta ćeš, pa to ti je smeće, nemoj to... Nije smeće, to je moj život, to je moj red. Kako ti snalaziš u tom haosu? Nalazim se lepo, na vrhu gomile, ponedjeljak na dnu gomile, vikend, zavučem ruku do pola, izvučem sredu, eto tako se snalazim. Niki, molim te, izvini, stvarno, bio sam zaključan, bilo mi dosada, nisam znao šta da radim, neću više nikad, majke. I nećeš, samo da znaš. E, ajde, donao sam po pljesku da malo zavaramo glad. Ja sam sve napravio, kompletan album, sve pesme, 12 pesama, 12 aranžmana, 12 tekstova, sve. I to je meni trebala da peva Senela. I dok smo mi bili zajedno, razumeš? Međutim, mi smo posle raskinuli i sad ja nemam pevačicu. To mi je problem, razumeš? Mislim, pazi, ja sam mislio da ja jednu pesmu napravim drugačije, znaš. Da to bude u stvari pesma o tipu koji pati za nekom ribom. Pa da onda ja to otpevam, znaš. Čekaj, ti da snimiš album? Pa da, ja da snimim album, razumeš, ali imam problem. Glas. Tako je. Kako se znao? A iskustvo? Mislim, vidi, ja pred tobom i pred Višnjom
mogu da pevam ko slavuj, znači, sve super. Ali ima li više od troje ljudi u publici, ja se, Miki, nekako, drmne me trema, sav se nešto ne zna, nemam glasa, nemam ništa. Ajde. Priroda ti je čuda. E, i onda sam ja mislio da ti meni pomogneš i da mi nađeš pevačicu, molim te. Kako ja da ti pomognem? Molim te, Miki, moraš da mi pomogneš, to mi je veliki problem. Ne mogu ja ti pomognem, ja sam odavno izašao iz estrade i nemam nikakve kontakte, sve sam pogubio. Što ti pjegare pomogne? Ćao, ponuka Nadi, bre, boli njega uvo za mene, bre, ima novu familiju, novu decu, novu ženu, sve novo. Stvarno? Bio ja pre 3 godine kod njega tamo, znaš kakvi su mu klinci, mali krenu u školu, a mala, znači užas, ono, spopadaju ga tamo, sve im udovoljava, na glavu mu se penju, svataš, a meni sa 6 godina sam, bre, morao da radim, bio sam u i čistačica i kuvarica. Nisam više mogao da izdržim kod kuće, pa sam pobegao sa 16 godina. Bio si baš dobro dete. A mislim, Pega je mnogo volio tvoju majku i teško mu je palo... Reci mi, šta je sa tvojim i Ćaletovom ekipom? To me zanima. Koja ekipa? Šta? Kakva ekipa? Neki su vjerojatno pomrli, neki svaštane ovako kao ja, neki se bave politikom, to ti je sad najveća estrada. Mislim, zvali su i mene, ali šta? Da ja radim i da mi zavisi od toga ko je na vlasti, ma ne pada mi na pamet. Mislim, ja ovako sam radim, sam zarađujem. Pa dobro, ali zarađuješ sada mnogo manje nego što bi mogao, Miki. Pa šta? Ja da radim samo za sebe. Ja bi živio kao car. Ovako... Gde su pare? Višnja! Jao, ljubim te, dozi da te poljubim. Ajde, jedi. Imaš vremena da ručaš? Ne znam. Ako je nešto što ja volim... A kad sam ja napravila nešto što ti ne voliš? Pa ne, ne znam, stvarno treba ovim ljudima da ponesem pare. Ajde, ajde, jedi, sve ti je postavljeno, idem da se spremim. A gde se spremaš? Višnja! Ačka, Miki, ako ja dovedem 5-6 njih, razumeš, pa da ih onda ti samo pogledaš i da mi kažeš koja je najbolja. Ne. Ako dovedem samo jednu, recimo, pa da ti samo pogledaš. Ne, brate. Ako ja, recimo, sve nađem, znači, nađem i pevačicu i stinjem CD, jel' ja mogu ti onda samo... Johnny! Prestani da me presiraš! Ja sa time više ne bavim. Danas možda snimi CD svak, kogod i šta god da peva. Idi, brate, snimaj, pevaj, mene ostavi na miru. Izvini, čekaj, Miki, molim te. Nisam ja mislio. A gde ćeš sad? Ovdje ima samo... Gde si ti to spremila? Pa biće lepo veče, mislila sam da idemo negde na pićence. Ja sad ljudima treba da ponesem pare, a ovdje ima pola para. Da ti ovaj dao pola para? Molim. Ja sam se vratio u zemlju samo zbog tebe. Ja ovde nikog drugog nema. Pošto ti nećeš da sarađuješ, ja ću da uhvatim prvi avion i vraćam se za Nemačku. A gde ćeš sad? Ne znam, u Hajat. Tamo sam bio rezervisao sobu, pa su meni rekli da dođem u 12, da to kao potvrdim. Međutim, nisam došao zato što sam bio ovde zaključan celo vreme i eto. Znači, Mirko, vi sa mnom tako radite, jel? Kad god sam fina prema vama, kad god vam popustim, dobro, gde je još para? Pa rekao sam vam, niste me slušali. E, slušajte vi sad mene, mom Marunu treba još para, a vi ste mu zakinuli pola. Rekao sam vam, vi ste telefonirali pa me očigledno niste čuli. Ma ja ne mogu da čekam do sutra. Pa ja ne mogu da vam dam do sutra. Višnja, Višnja, nisu pare suza vredne. Evo, čekaj, ovo mi je sav keš koji imam, uzmi, molim te. Ma ne... Uzmi, uzmi i smiri se. Šta radiš, čoveče, pa ti normalno? Višnja, vratite dečku novac, daću vam ja sutra. Jel vidite da mi je dao? I više mi vredi danas njegovih 100 evra nego sutra vaših 200. Hvala ti, Johnny. I super izgledaš, Višnja, ima onaj tvoj dodlepi da se dobro znaš. Hvala ti, Johnny. Ajde, ajde da se ti doselim ovde, da iselim više ovog Mirka što me... Šta radiš ti, čuješ? Jesi ti normalan? Šta će dao to? Viš kako se potresla, morao sam da je dam da se smiri. To je njen Marun će svakako to da spiska, pa spiska od danas ili sutra, kakve to veze ima. I šta sad? Sad nemam da ti vratim. Moram da te šaljem, jel? Nema veze, vratit ćeš me kad budeš imao. Mislim, imam.
Ali mi treba. Vidi šta mi radiš. Jao! Samo nemoj, molim te, da praviš problem, nemoj da ga biješ. Neću sad da ga bijem, ali ako sutra ne donese ostatak para, ima da ga bijem. Dobro. A ti ljudi, jel neće da prave problem? Ma, neće. Ko? Ne znam. Vidjet ćemo. Jel mogu ja da pođem s tobom? Ne možeš. Pa, zato što to nisu neki fini ljudi, to nije društvo. Ja moram njim tamo da im vratim pare. Vidi, do sutra da se ja razdužim kompletno i onda te vodim gde god hoćeš. Je važi? Moram vidim, vidimo se. Joni, kad se smestiš, večeras možemo se vidimo da popijem pićenca, mada ti vratim novac. A nema, nema potrebe. E, pećina, kapić, ovde iz ulicu, ajde, slobodno. A šta pećina? Pećina, da večeras u 9 možemo se naći, ajde, tamo. U 9 da se nađemo u pećini. Idi, jeste, idi ti slobodno i slušaj. Ja ću da dođem tačno u 9. Malo se odmori pa se vidimo, ajde, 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 slobodno, ajde. Višnja, izvini, molim te, ja sam krenuo sada, odlazim odavde, pa sam došao samo da se pozdravim sa tobom, sa svojom novom drugaricom. Stvarno? To je baš super. Pa šta ti je, Višnja? Pa nemoj, pa što plačeš, ej. Pa nemoj da plačeš, vidi ti nju. Šta se desilo? Ha? Jesam ja nešto kriv možda? Ajde, reci mi šta je bilo. Jesu tvoji živi i zdravi? Jesu. Te dirao neko? Ma, dirao te neko sigurno. Ko te dirao? Ajde, kaži meni. Ko te dirao, Višnja? Nećeš da mi kažeš. Neću. A, dobro, ne možeš. Ne znam zašto ja trošim život na ljude koji to ne umeju da cenim. Ja ne znam, ne. Ajde, pusti to. Ne rešava ti alkohol problem, veruj mi. Što da ne? Kad se napijem, onda više neću znati šta je problem. Ajde vidi, ovako ćemo, slušaj. Ako već treba da pijemo, onda nećemo da pijemo u kući, nego idemo negde da se provedemo kod ljudi. Jel hoćemo? Meni su rekli, pazi, ja moram da se nađem u 9 sa Mikijem u jednom klubu, zove se Pećina. Znam ja gde je Pećina. Eto, taman da mi kažeš gde je to i da me povedeš tamo, idemo tamo zajedno da se provedemo ko nikad. Jel hoćemo? Jel važi? Pa izvini, bio sam u banci da uplatim nešto. Čekaj, pazi. Višnjice, bit ćemo super, vidit ćeš. Među nepoznatim facama ćeš da se smiriš, znaš, a ima još je muzika, pa bit će odlično. Dobro, kad ti tako kažeš, gde ćeš s tim stvarima sad, ostavi tu u hodniku. Pa tu mi je sve. Vidiš, ovo je Pećin. Vidi, meni je ovde malo zagušljivo, stvarno. Ajde, molim te, prošetamo mi malo pa da Miki ja vodim u neku drugu kafanu. A što? A? Nije zagušljivo, dođi, super je ovde. Ja sam ovde, kad sam studirala, dolazila na kafu, znaš, sa društvom. E, sad su se svi razbežali negde po svetu, nema više s kim ni kafu da popijem. Kako spora usluga ovde, ajdemo odavde, molim te. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Višnja?
Kampari. Višnje i Kampari. Sačekajte, ja nisam naručio. Pa rekli ste da ćete višnju. Dama se zove Višnja, njoj se se obratio. Ja sam Višnja. Ja ću mohito, znači mohito i Kampari, hvala. Ja tebe znam. Molim? Pa da, pa bio si jutro s ovde, davio me s narodnjacima i tražio da ti vratim kusur od 100 evra za espres. Vi ste mene očigledno sa nekim pomešali, zaista ja sam ovde prvi put. Stvarno, to je nemoguće, on je tek jutro s doputovo. A tako, dobro. Ja, ovde dan. Sutra moram da sredim knjige, moram da napravim završni obračun i da proknjižim neki, a, užas. Slušaj, znaš ti kakav sam ja dan danas imao, jer strašno Miki, žurim. Miki, ne davi. Nađi se mi papa pa se ispovedaj. Odok ja, čao. E, čekaj, idem i ja na tu stranu. Momčani, mislim da se sviđaš kelnerici. Ma, pusti, molim te, ova današnja omladina samo na jedno misli. Što si tako, baš je fina, devojka. Gleda te nekako zamišljen. Ona mene gleda kao objekat, veruj mi. Ja imam dušu. Briga nju što ona mene ne poznaje. Njoj je samo važno što sam ja ovako zgodan i ništa više. Da kad prođe neke godine, ništa više nije važno. Izvini, vratit ću se za minutu. Setio si se. Molim te, promeni ovu muziku. Znači sve možeš da mi radiš, samo nemoj da me maltretiraš ovim ušacom. A zašto lažeš da nisi bio ovde? Ili bar utišaj, molim te. Jel ti je ona devojka? Sram te, bilo nam je ko sestra rođena. Čemu je problem? Je ti frka što mi duguješ espresso, to? Ama, nije mi frka, uzmi šta god hoćeš na moj račun, samo nemoj nešto preskupo, molim te. I promeni ovo, stavi onog tvog kita i on je bolje od ovog. I je li ovako bolje? To je dobro, i ovo je smeće, ali sve bolje od one tragedije koju smo slušali malo pre. Joni, izvini što kasnije, čao, mala. Dobro večer, Miki. Vas dvojica se spoznajete? Pa mi njega čekamo. Pa to je ono što sam ti pričao. Ono što je bio zaključen. A ti si morao da rastrubiš svima to. Joni, ovo je Sunčica, Sunčice, ovo je Joni. Znači, našao si broj 4. Šta će Višnja ovde? Pa kad sam krenuo u hajat, ja nju sreo u hodniku, znaš kako mi se rasplakala, bila sva depresivna, nikakva. I onda je rekao da dođe ovde, popije 2-3 pića, da se malo smiri žena i da se malo provedemo. Kakav provodiš ti normalan? To je najveći namćor na kugli zemaljskoj. Šta sam se onda radio? Ljudi, izvinite što vas prekidam, ali ostavili ste damu da sedi sama. Ajde sad idite vi lepo tamo, a ja ću da vam donesem piće. Dobroveče, Višnja. Dobroveče, Mirko. Eto, vaš Johnny me je malo izveo i baš smo se lepo proveli. Johnny ume da bude galantan. Sve sam od tebe naučio, čeka Miki. Izvolite. Hvala. Hvala. Ne znam koliko je sat. Ne. Jao, pa meni je počela repriza serije, verovatno. Trebalo bi ja da idem. Ma ne, što? Pa te ćeš sad više kad je najbolje. Pa jeste, jeste, nego... Ipak ste vi slobodni, ja sam zauzeta, a sad mi je stvarno mnogo bolje. Johnny, stvarno si mi pomogao, baš si zlata. Johnny, a koliko ti ostaješ? Nećeš ti da spavaš noćas? Uzeo je sobu u hotelu. Molim? Pa dobro, Mirko, niste mogli da ga primite, bar na dvosed. Pa nema veze, nije ni bitno. Ja sam u hotelu uzeo sobu, u stvari sam rezervisao. Trebao sam danas da potvrdim rezervaciju, ali nisam uspio da potvrdim rezervaciju jer sam sreo tebe na hodniku i na izlazu. Tako da sad ne znam da li ja uopšte imam tu sobu. Kako? Ne znaš da li imaš sobu? Pa si ti uopšte išao do hotela? Gde su stvari? Pa nije išao, ja mu nisam dala, a stvari su mu kod kuće, na hodniku. Na Manchester, Somen, na Manchester. Ne, nego ćeš nove druge. Zovem te ja za pola sata, pa ću... Dobroveče. Znači, znao sam da me varaš. Naravno,
izašli smo prvi put na piće. E, to ti je prvi i poslednji put. A i tebi je poslednji put. I tebi je poslednji put. Šta me gledaš? Sad ću da vas pobijam. Čekaj, Marune, pa nemoj da me blamiraš. Šta nemoj da se blamiraš? Miki, molim te, nemoj čeka, Miki, molim te. Nemoj zbog njega da robijaš. Pa pusti me jedan metak i gotovo. Čekaj, nemoj, slušaj, nemoj da se igraš. Pa robijat ću ga, nije mi žao. Hej, čekaj. Izvinite, molim vas. Dobar si, matori. Tata ti je matori. Ali dobro razmišljaš. Sunčice, sipaj nam po jedno žestoko. Čoveče, super ste se snašli. Jo! Pa dobro, ne moraš toliko da si ljubomoran. Izađem jednom u 100 godina. Pa nisam ja tvoj zatvorenik. Ti, da nisi bila tamo, ja bih pobio sve kozečne. Ja da nisam bila tamo, ti ne bi ni hteo da ih popiš. Mene našo da plaši utoko. Mene, bre, pa zubima ću ga konjem, zubima! Kakva utoka, to su se oni prepali, mislili su da će ti da ih prebiješ, pa su se samo izmotavali, kakva utoka. Šta? Nisu imali utoku? Mene si našao, da viš. Gde ćeš sad, Marko? Šta gde ću, bre? Ja imam reputaciju u ovom gradu, bre. Znaš, ako se pročuje da me nabudalio bez utoke. Dobro, imao je utoku ovoliko. Vidiš da ima utoku? Jedno je kad te otera bez veze ovako, a drugo je kad ima utoku, to je legitimno. Jo! Češ pudin? Čega je? Od vanile, ja? Aj. Meni se nikom na recepciji ne javi. Na recepciji uvek nekog ima. Pa znam, ali meni kaže kao nepoznat broj. Na recepciji Hayata mora neko da radi. Ljudi, ja mislim da nije Hajat, nego Sheraton. Najbliži Sheraton je u Zagrebu. Ja mislim da se ja tamo rezervis u sobu. A šta ću sad? Ćali i ja kad smo otišli iz zemlje, nije bilo tih granica. Bože, možda nešto u centru radi, sad ću da vidim. E, super, vidi. Samo nek bude nešto baš jeftino, znaš, pošto su mi kartica blokirane, a para nemam, dao sam danas, znaš ono što. Miki, a da ga pustim ja večeras kod mene? Mislim, cimer je otišao kući za vikend, soba je prazna. Šta, pustila bi Johnny ja u kuću? Što da me ne pusti u kuću? Pa ako vam je frka. Ne dolazi u obzir. Što da ne dolazi u obzir? Pa ima kod mene onaj dvosed, pa ćemo tamo. Super, hvala ti. Čekaj, Miki, samo za večeras, majke. Ajde, idemo. Miki, a ko će da plati račun? Ja ne, ja Miki, keš, ja sam sve danas doma, više će Super, čeka Miki, hvala ti, care. Vidi, ovo ti neću zapraviti. E, ako mi kažeš još jednom čika Miki, ići ćeš u Nemačku u delovima. E, slušaj, čeka Miki. Ne, Miki, izvini. Slušaj, Miki, ali super smo sledili ovo.